Zdravo drugari, evo nas ovde na male rečici blizu nas, pokušavamo da uhvatimo nekog klena, nadamo se možda i nekom bandaru. Sa mnom je danas Maksim, kao što možete da vidite. Poj, poj. Zato što neko mora i da snima. Probat ćemo danas od Loblara, Dog Booma, sve što možemo. Mislim, u suštini ne nadamo se nekom ulovu, ali svaka riba koju budemo uhvatili ovde biće gratis, tako da nadamo se da ćemo makar nešto uhvatiti. I da će riba danas raditi. Dragi Petre, šta sada pokušavaš da radiš? Evo mi to, dragi. Lalalala. I Petre, šta sad radiš? Pokušavamo da nađemo odgovarajuću težinu, odgovarajuću glavu. Mislim da ću probati, ne znam da probam da pecam na vidles ili ne. Mislim da to ne bi trebao da radim. Pokušavam da nađem gde mi je ona manja G glava, ali ne uspevam da je pronađem. Odlučili smo da promenimo, da pecamo malo na gume, s obzirom da se na voblare za sad ništa ne javlja. Samo moram da nađem gde je ta G glava, ne mogu nikako da nađem, ja mislim da sam je našao. Ova malešna. Da vidim u kakvom li je stanju. S obzirom da nisam mogao nigde da nađem male G glave, ovo je dobro i da ovo imam. Mislim da je i ova isto. Da. Nešto pokoreno, ne treba nam to, bukvalno, znam gde sam ostavio, u rancu mislim. Stvarno, da? Da. Ne, zvrati. Ne. Ne znam gde sam ostavio. Bukvalno ne znam da sam je ostavio. Ali u svakom slučaju... Svakako bliže nam se odlazak kući. Laže. Ne laže, verujte. Mnogo je hladno, vrata. Na nogama previše. Bukvalno previše. Bukvalno ne znam gde je. Da li negde vidiš? Ne, vrata, ja gledam u telefon, verujte da bude dobar kadar. Pa ne znam šta da radim onda. Nema, brate, onda ostaješ prividlu sistemu i to je to. Da. Onda ćemo da stavimo ovako nešto. Pada snijeg. Da. Stavit ćemo nešto drugo. S obzirom da je... Može. A? Može. Može, može. Pogledajte ovu smotanost. Probat ćemo da stavimo veliko olovo. To je veliko, u smislu 5 grama. I tako ćemo probati da upecamo nešto. To baš i nije neki sistem za pecanje klena. Ali je okej za bandara i za štuku koje ovde možemo da nađemo. Tako da, evo ga ovde, znači čeboraška rig, to je flexi jig. Probat ću, to je objasnit ću vam u nekom narednom videu kako da montirate. Poenta te montaže jeste da ono ne može da zakači travu, to jest može, ali ima u vidle sudicu koja se stavi u šeda i onda mnogo manje kači travu nego obično jig glava.
Probat ćemo, vidjet ćemo šta možemo da uradimo. Znači, ovo je neka imitacija sa kurinog slit sheda. Konger neki shed, ne znam, ja nisam siguran kako se zove. Ali u suštini to je ono što ćemo danas probati. Da. To je ono što ćemo danas probati i vidjet ćemo, možda nam da neki rezultat. Jako je hladno. Napolju pada snig. Ovo, ja sam ostao pred drugom wobleru i mislim da će biti to sve ok, tako da ono, ajde fokus, ljubite vrat. Može li fokus? Ne, ovo, zato ćemo postati. Ja ostajem pri ovom wobleru, tačnije isti je kalipso, samo je drugačija boja, zato što se onaj akvario, otpao mu je ovaj kljun. Pokazat ćemo mi to kasnije i tako da pokušat ćemo još malo na dole i ako bude, bude, ako ne, bit će bolje drugi put, nadamo se. Iskreno, nigdje nismo vidjeli ribu ovdje da se kreće, da se grupiše. Probat ćemo kasnije, dole ima neke dubine i sve u svemu vidjet ćemo šta će biti. Ovo je plemenita disciplina bacanja grude u dalje. Amin. Oh! 10 poena. Čekamo jedan vrlo redak primjerak. Moramo da budemo tihi, zato što tišina je ono što ga privlači.